Rio Tinto i čita ta priča o jadru i litijumu je jedan školski primjer koji će se izučavati, verujem, na nadležnim institutima, o manipulaciji. A evo o čemu se radi. Razdvojimo dve stvari. Profesionalnu i političku. Šta struka kaže o rudarenju? Struka kaže, svako rudarenje, svako, ima štetne posljedice po životnu sredinu. Tačka. Znači, ne postoji rudarenje da nema štetne posljedice za ovu životnu sredinu. Dakle, to je sigurno da ima štetne posljedice. Obim tih štetnih posljedica koje može biti eksploatacija litijuma, to ja ne znam. I bilo bi vrlo nečasno i nepristojno s moje strane da imam mišljenje o nečemu čemu ne znam dovoljno. Samim tim, ja mogu da kažem ono što vidim. A vidim da ako iskliznu iz šina dve cisterne prazne, Bogu hvala, sumporne kiseline, u kojoj se transportuje sumporna kiselina, a treba da se hiljade tih cisterni ide istom tom prugom, pa onda još se izvali iz šina i dizalica koja je došla da ih podigne. I jel vam zvuči na realno da ove dve su kao slučajno, a kad počnu ove pune da idu, onda to nema veze, nikad se neće desiti da hiljade tona sumporne kiseline prođe bez problema. Ne idem dalje, samo evo to postavim. U uslovima gde Linglong ne sme da se uđe u njega, institucije ove države ne uđe. Hitna pomoć ne može da uđe u krug fabrike, je li tako? Je li tako? E, a hoćete da mi kažete da ako bi se tamo napravila ta eksploatacija, da bi bilo drugačije? Ja u to duboko ne verujem. Ja u to duboko ne verujem. Međutim, moje pitanje glasi, ti ekolozi, kako to da niko se ne primećuje Frušku goru? Kako to da niko ne primećuje odsustvo vode u Vojvodini? Kako to da niko ne primećuje da je Dunav svako malo ili crven ili plav od ispusnih voda raznih fabrika koje drže miljenici režima? I dok smo još imali, kao Liga, dok sam bio predsednik, smo imali nekog uticaja na inspekcije, samo te ismeju i izbace napad. Ne možeš ništa. Ne možeš ništa, jer su pod zaštitom Beograda, a Vojvodina nema nikakve ingerencije da sprovede bilo šta tako. Ovoga trenutka mi imamo vlast u Beogradu koja nije vlast stranke, Srpske napredne stranke ili Socijalističke partije Srbije ili ne. Ne, ne, ne. Ovo je vlast koja je ispod tog prvog sloja, ona je dublja, taložena kao jedna potpuno bezobzirna birokratija koju apsolutno ništa ne interesuje jer je apsolutno nedodirljiva. Nikad niko ne odgovara ni za šta. U smislu toga, poseče se pola Fruške gore, pojevuk magarca nema veze. Uhvate ljude, su posekli 500 stabala, uhvate, imenuju, ime, prezime, sve to. Je li nešto se nekom desilo? Nije se desilo. Ja sam lično na Fruškoj gori video. Put, na GPS-u put, trebao sam stignem do vikendice od jednog prijatelja. Ide, na jedan put kapija na sve put. Šta je bilo? Neki SNS-ovac je odlučio da ono kao uzme i put i parcelu preko puta, i zatvorio sve to, ogradio, stavio kapiju. Ćao, nema puta, gotovo. Put vodi do njegove kuće, zdravo. I? I? Ništa.